počinjemo sa izmenama u ovom delu izrade upravljačkog programa. Jednostavno idemo redosledom onako kako smo pisali i beležili to u svesku. Prvo smo rekli da nam je ovde naseo nosač alata na stok. Pronađemo u stablu operacija koja je to operacija. Evo ga, to je ovaj Contour Mill 3, pozicija alata T01, Fi 6 mm flat end glodalo, desni klik, Edit Definition, znači hoćemo da promenimo alat, rekli smo da je mill holder, evo ga, možemo da primetimo ovaj alat, simulirani prikaz kako izgleda ovde, ovu ćemo dimenziju sa 25 povećati, evo stavit ćemo na 35 mm i vidimo da se povećala ova dimenzija. Kliknut ćemo OK. Pita nas software da li moramo te izmene da sačinimo, dodat ćemo taj alat, pošto ga nema takav kakav jeste, ali sad smo ga dodali. To je bila prva stavka. Zabušivanje smo rekli onoga otvora u prazno, moramo da ga pronađemo ovde u stablu operacija. Znači ovo je ova koja odnosi se na rupu, može da se vidi ovde da se zaplavi kada u stablu operacija prelazimo ovako mišem, zaplavi se i sledeće će biti, evo ga, ovo će nam biti znači center drill, to je zapušivanje ovoga našeg otvora, ali rekli smo tamo, pošto je zapreminskim skidanjem skinut materijal, zabušivanje moramo da spustimo za neku dimenziju, ta dimenzija je 7 mm. Idemo desni klik, Edit Definition, to se jednostavno sa tehničkog crteža pročita koji je kao takav obavezan. Videli smo ono kao zabušivanje otišlo, ali nije napravljena rupa. Znači idemo na ovaj deo koji se odnosi na Future Options, ništa menije nećemo da diramo, dakle idemo na Future Options i kliknemo ovde parametre, imamo Hole Start End, početak i kraj rupe. Rekli smo da ćemo za 7 mm da pomerimo, znači idemo ovde 7 mm upisujemo i ovde dodajemo 7. Vidite kako se malo ovo spustila, evo vratit ćemo sada na nulu, neka bude nula, on će se dići kad pomerimo, dići će se gore. Evo ga, idemo znači sad finalno 7 mm upišemo i dole ćemo 5 plus 7 su 12. Zadržat ćemo prosto isti odnos kako je SolidCam ovako ovde ponudio, zadržat ćemo ga i mi, tu neku razdaljinu i stisnut ćemo OK. Kažemo OK. Sledeće što treba da uradimo je bušenje. Nađemo bušenje, isto kažemo desni klik, Edit Definition, da promenimo kako će, evo dobili smo burgiju koja malo kad se slika rotira može da se vidi o čemu se tu radi. Znači burgija treba da počne da buše 7 mm od ove ovde površine i proći će do dole. Imamo dole podmetače definisane u planom stezanja, a na ovaj način burgija počinje da puše do ovde ravne površine. Ne, mi hoćemo da spustimo 7 mm ovde. Isto, Future Options, kliknemo ovde na parametre i ovu ćemo nulu promeniti Hole Start End, promenit ćemo samo na 7 mm. 7 i kažemo OK. Vidimo da se ta dimenzija starta pomerila od ove ivice do ove, evo je ovde, 7 mm, a donju ne diramo ništa iz prostog razloga što hoćemo da prođemo do dole.
Evo, ako ćemo vratiti ovde, možemo da stavimo 2 mm, kad kliknemo OK, ona se povećala gore. Znači, mora da bude 7 da bi burgija napadala od mesta gde je prethodno zabušivač zabušio. Obratite pažnju, linija se spustila dole i kliknut ćemo OK. Sledeće, to smo završili sa bušenjem, idemo cilindrični džep. Gledam u ovu svesku što sam zapisivao. Cilindrični džep, javila nam se kolizija između alata i predmeta obrade. Nađemo ga ovde u ovom, evo ga, već smo ga našli, set level, desni klik, edit definition. Ući ćemo ovde u set level. Da bismo izbegli onu koliziju, rekli smo da ćemo se poigrati sa ovim limitima. Znači idemo first cut from, ovde stoji top of future, stavit ćemo top of stock. Top of stock, on ga ovde grafički pokazuje. Kad pomenite top of future, malo izgleda opet prikaz drugačije. Stavljamo top of stock i stavit ćemo ovaj offset 20 mm. Zašto 20 mm? Pa zato što od samoga ove površine do ove linije, kada treba glodalo da kreće u svoj radni zahvat, se kreće velikom brzinom, to se izbegava. Tek kad kreće od ove narančaste linije, kako je naznačeno, ima svoje dejstvo, znači bude u punom zahvatu. Kliknut ćemo OK. Pita nas can da regenerišemo tool pad now, sada hoće, uradit ćemo to. Sačekamo da se ovaj progres završi. Verovatno je to sad završeno, nisam uspeo, ili čekamo još malo. Ajde, sačekat ćemo još malo ipak. Nisam sad uspeo da vidim. A kad bismo prekinuli, ako bismo pokrenuli simulaciju, videlo bi se da se ponovo pojavila kolizija, pa bismo ponovili ovaj korak. Dobro, i učinit ćemo tako da ne bi sada čekali. Zaustavili smo, dobro. Sledeće što treba da uradimo je da ovu rupu što smo rekli da malo definišemo ovo glodanje ove rupe. Samo da pronađemo koja bi, ovo je do duše zabušivanje, evo ovde su nam podoperacije, evo ga, area clearance 2, desni klik, edit definition. Ovo je sad malo tanje glodalo, fi 4 mm. Kod ovoga entry retract, na primjer, možemo da stavimo da nam metod nije ovaj ramp, nego da bude spiral, da glodalo onako sa čelom glođe, da izbegnemo eventualno pucanje ili lomljenje glodala ili drške glodala zbog njegovog manjeg prečnika. Idemo i stavit ćemo spiral, idemo u advance. U advance ćemo staviti tool condition. Rekli smo da ćemo malo modifikovati da nam onako glodalo ne ide u prazno. Stavit ćemo ovde da nam bude ovako pest. I ono, malo se promenilo. I što se tiče ovoga area clearance, ovde smo cut amount 1,5 mm, eto stavit ćemo neka bude 2 mm, na primjer ćemo staviti da bude, da malo eto povećavamo taj ulaz glodala u materijal. Kliknut ćemo OK, regenerisat ćemo toolpad, progress, sad pažljivo gledam, da on je ovde odradio posao, došao je na nulu, to je bila 5. tačka, i ovaj venac što smo rekli da nam je ovde u ovom delu ostaje mali, ajde da kažem, jedna ivica koja nije obrađena.
idemo da pronađemo u podoperacijama, smo pronašli ovde u stablu sa leve strane venac, Z level 1, Z level 1, desni klik, edit definition, hoćemo da promenimo tu neke stvari, ovaj NC nećemo staviti top of stock, već ćemo staviti top of future, napravit ćemo tu izmenu. I ono što sam pričao, da izbjegnemo eventualno povređivanje radnika i lakši pristup komadu, dislocirat ćemo naše glodalo, ova početak i start glodala sa strane, uzet ćemo neke kvote, ne neke kvote, nego proračunat ćemo koliko nam treba, stavit ćemo po x osi da to bude 120 mm, gledamo u odnosu na ovaj naš komad, a ne da nam sad glodalo ode tamo izvan stola, i y ćemo staviti dovoljno neka to bude 75. Pošto se tiče C ose, ona je zadovoljavajuća, nećemo to da idemo. Kada smo sačinili ove izmene, advance, kada smo sačinili ove izmene, moramo da kliknemo ovde advance, nismo došli do kraja, tool, condition, isto stavit ćemo past, znači da nam ide do kraja, da nam se ova mala ivica, izbegne, odnosno obradi, da bude lepo urađeno. I kliknut ćemo, kada smo ovo sve uradili, kliknut ćemo OK. Nakon, traži nam ponovo da regenerišemo kretanje alata, putanju kretanja alata odmah, to smo i uradili. Na ovaj način smo kompletno završili sa promenama upravljačkog programa. Vidimo da se u ovom set level, što smo ga sad malo čas radili, obrada ove konture, da nam se start i end alata pomeri ovako ovde sa strane, da nam stoji, da možemo lakše da pristupimo komadu. U sledećem videu će biti prikazan kompletna simulacija, još jednom da vidimo da li smo uspeli da eliminišemo kolizije i da ispravimo ove greške koje smo naumili.